Veliki bački kanal, Crvenka, humanitarno varagličarsko takvičenje u Ribolovu sa ciljem pomoći odlaska naše reprezentacije u pecanju basa na svetsko prvenstvo u Meksiku. Priča koja neodoljivo podsjeća na romansiranu verziju odlaska naše futbalske reprezentacije u Montevideo. Ovo je varoličarenje po prvi put održano u crvenki humanitarnog karaktera je kako zove prikupljanje srestava za humanitarno, za odlazak na svetsko prvenstvo u Meksiku. Pecanje basa animira sve veći broj naših ribolovaca zbog njegove borbenosti i specifične tehnike pecanja. Pa, bas ima ga svuda, znači i na čistini, zavisi od doba dana, ujutru pretežno jede na površini, znači posle kako sunce malo izađe, on se spusti dole pri dnu, znači onda neki wobler, nešto neki džig i posle predveče isto opet neki poper ili zara neka i tako, površinske gume bas uglavnom voli stajaće vode, kanale koji nisu, koji nemaju velik protok vode, ovaj, to je njemu naj, uglavnom stajaće vode, to, to najviše obitava. Bačka sa svojim kanalima, rečnim rukavcima, jezerima i barama bogat je region što se populacije i pecanja basa tiče. Samim tim državno prvenstvo odvija se na vodama ovog kraja. Posle takmičenja održana je dodela nagrada i ručak za sve učesnike. U nedelju 21. oktobra na Bagir Bari u Ratkovu sledi nastavak ove akcije uz druženje i prikupljanje sredstava za odlazak srpske reprezentacije u lovu basa. Nadamo se da će naši reprezentativci opravdati sva očekivanja sportske i ribolovne javnosti što se njihovog odlaska na svetsko prvenstvo u Meksiku tiče.